Mislim, ti dođeš u Beligu, Vladičin Han, znači ja dođem u Vladičin Han, out linija, iza out linije gledoci. Onaj me udara po ćeli, iza pljuje me, znači ti trebaš to da preživiš. Pa majke mi, metar od mene čovjek mi udari šamar po ćeli, ja se okrećem, sudija ništa, progutao pištaljku, pa gde da svira da isprazni halu u Vladičinom Hanu, ima da ga ubiju, a prvo što se putuje do tamo 6 godina, 6 godina se putuje do tamo, razumeš? I izgubimo. Pa, ne možeš da dobiješ, brate, ne možeš da dobiješ utakmicu, nema šanse, brate. Pa, znači, zatvore halu, ludaci i nema, dok ne Vladičin Han ne dobije, brate, ne izlaziš iz hale, brate. Tako da, stvarno mi je dalo i neko iskustvo za dalje, razumeš, gde sam došao sutra u Pionir, pred 7000 ljudi, uopšte nisam imao nikakav pritisak, niti neku tenziju, zato što mi je stvarno čovjek bio pored, pljuvao me, bukvalno šlajmare mi lepio po glavi ljudi, pa ne.